reći samo da vas ja pozdravljam i želim Božji blagoslov, bilo bi malo. Ali sa druge strane, sve pozdrave koje bi trebalo da kažem s ovog mesta, to bi bilo mnogo. Jer zaista puno pozdrava iz Srbije. Prosto je nevjerovatno kako su naše dve unije povezane. Koliko ljudi iz Srbije zna vas ovde i koliko vi znate njih. I moram da priznam, ja svakom obećam pozdraviću, ali znate, kada vidim koliki je to broj pozdrava, priznajem da ću slagati ako ću reći da ću stvarno to preneti. U svakom slučaju, zaista mi je drago što sam danas sa vama i to stvarno iskreno od srca kažem. Osvrnuo bih se samo na početak na ono što je Melita jako lepo rekla, da je svaka subota u ovakvim okolnostima jedan bonus za svakog od nas. Ne znam kakva je situacija ovde u vašoj uniji, ali ja vam moram reći da u poslednjih nekoliko meseci ja iz dana u dan samo čujem loše vesti u našoj uniji. Zbog cele ove situacije mi gubimo ljude, prosto puno je sahrana koje obavljamo i prosto mi bude žao. Ima toliko tragičnih priča da nekada stvarno kažete kako je život nefer i težak. Nedavno smo prošli kroz jedno tragično iskustvo gde smo izgubili osobu koja svega ima 38-39 godina, radio je u našoj izdavačkoj kući, u našoj knjižari. Mlad čovek, ostavio je ženu i dete od 9 godina. A ta ista njegova supruga, koja je vernica naše crkve, je samo možda mesec dana ili malo više pre smrti svog supruga izgubila i oca od ove bolesti. Tako da je svaka subota bonus, upravo si. Hajde i ovo da podelim sa vama kad sam ovako krenuo. Ja ne bih volao da bilo koga plašim i žao mi je što sam možda i krenuo ovako negativno, ali hoću i ovo da kažem. Izgubili smo jednog vrlo značajnog, ja bih rekao pionira, čoveka koji obeležio adventističku epohu u bivšoj Jugoslaviji. Znači, to se tiče i vas i nas, to je profesor Tomislav Stefanović. Preminuo je u 84. godini pre nekoliko dana. Sutra ćemo ga sahraniti u Beogradu. I ovo govorim pred vama zato što sam video da je veliki broj poruka stigao na konto ove vesti. Puno saučešća. I stvarno ja smatram da je on bio ličnost koja je predavala ovde u Maruševcu. Generacije starih propovednika su bile pod njegovim uticajem. Bio je zaista veliki vaspitač. Pamte ga i stari i mladi. Mnoga deca su prošla kroz dečju subotnju školu koju je on vodio i mislim da je to još jedan gubitak veliki koji smo doživjeli ovih dana. S druge strane, znate, život pored ovih tužnih momenata ima i one lepe trenutke, tako? To je takav je život. Znate, i loše i dobro. Ovo je svakako lep trenutak za mene. Dolazak u Zagreb je nešto posebno zbog toga što se ovde osjećamo posebno. Hvala za gostoljublje. Ja mislim da je to neka ljubav koja je iskazana prema meni i Jani. Vi znate da su naši narodi, ovi balkanski, vrlo topli narodi. Kad dođete u Srbiju, Bosnu, Crnu Goru, pa i Makedoniju, znate kako vas prime, braće i sestre. Moram da kažem da ne zaostajete ništa, čak možda i prednjačite u nekim stvarima, ali ajde da ne upoređujemo sada. Jako je fino biti ovde među vama. Jako je lako biti gost kada imate ovakve domaćine. I prosto ja vidim koliko toga nas zapravo spaja. Mnogo više spaja nego što razdvaja. Spaja nas to što se znamo, što imamo istu veru, imamo isto gospoda, ali čini mi se da imamo sličan mentalitet. Slušajući iskustva od Bobe, Zlatka, ja vidim da su naše crkve povezane. Ono što se kod nas dešava, dešava se kod vas na sličan način. S druge strane, ta neka povezanost, radio sam i sa Zlatkom kao vođa mladih, pa sa Bobom, i ti razgovori koje sam imao sa njima, imam osjećaj, znate, da mi jesmo zajedno. A da ne govorimo o sinoćnom susretu kod Nebojše. Ostali smo negde do ponoći kod njega. Hvala ti, Nebojša, i tebi i Neni za gostoprimstvo. I ja znam da bi taj razgovor mogao da bez problema ode u rano jutro da nismo imali ovu službu ovde. Tako da je to jedno zajedništvo koje treba možda sada i više negovati nego ranije.
Evo još jednu samo stvar u ovom dugačkom uvodu, već osjećam da sam i preterao. Znate, jedan stari propovednik mi je rekao ovo. Osjetio sam koliko mi znači crkva kada sam bio zaražen od korone. Tada su ljudi dolazili i ostavljali korpusa hranom, sa stvarima, zvali me telefonom, brinuli su o meni i kaže on, ako išta treba da naučimo, jeste da hrišćanstvo počinje od zajedništva i bratske ljubavi koje pokazujemo jedan drugome. Neka ovo bude, eto, jedan poziv, možda i početak, ako se već ne dešava, da ovo negujemo i praktikujemo u danima koji su pred nama. Jer, znate zašto je hrišćanstvo opstalo u teško vreme, u vreme progonstva, u doba Rima, kada nije bilo lako biti hrišćanin, krili su se u katakombama. Hrišćani su bili jedini koji su prilazili gubavim ljudima, jedini koji nisu gledali ko je od čega bolestan, jedini koji su pokazivali pažnju i to seme niko nije mogao da iščupa. I mislim da je to poziv za nas. Dobro, nadam se da možete pažljivo da me slušate. Samo da vam kažem, vi ste u prednosti u odnosu na mene. Ja sam već imao jedno bogosluženje, već sam propovedao, već sam imao dva intervjua, ali sam spreman stvarno onako srčano da vam govorim. I ja bih volao da me tako srčano slušate. Jer smatram da je ovo zaista važna poruka za ovo vreme. I ovo što ću vam govoriti jednostavno dolazi iz onoga unutrašnjeg života koji me prožima u posljednje vreme. Jedna misao koja mi onako lebdi na svim ostalim jeste da je hrišćanski život i put nadprirodni put. Hrišćanstvo je nadprirodna religija. Ako hoćemo hrišćanstvo da pretvorimo u jednu običnu, prirodnu religiju, izgubit ćemo ono što ono hoće da nam ponudi. Zašto? Zato što hrišćanstvo počinje na nečemu što je kontraintuitivno, što je protivprirodno, ako smijem tako da kažem. Što u sebi ima to nadprirodno. I kada čitate Evanđelja, prva stvar koju primećujete da Isus nas poziva da živimo jedan neočekivan protivprirodan život. I zato moram da vam kažem da se taj život u Svetom pismu naziva novorođenje. To je neki novi početak. Kao da iz onog prvorođenog života, da taj prvorođeni život nije dovoljan, da mora da nastane jedan novi život. I hrišćanstvo ima smisla samo kada živimo tim novorođenim životom. Žalosno je ovo što ću vam reći, ali jedan veliki ruski mislilac koga ja cenim, zove se Brđajev, je jednom prilikom rekao ovako. Hrišćanstvo nema smisla ako u crkvi ne sede novorođeni ljudi. Ali kako je velika šteta što svuda vidim da crkvu vode prvorođeni ljudi. Razumete težinu ove rečenice? Šta je to drugačije u hrišćanskom pozivu u odnosu na sve ostale pozive? E to će biti moja tema danas. Šta je to u hrišćanskom životu što je drugačije? Krećemo. Niko nikada nije čoveka pozvao kao Hristos. On poziv upućuje najjednostavnijim mogućim rečima, ali te reči kao da bude svaku strunu ljudskog bića. A reči glase, sledi me. Hajde za mnom. I cela moja propoved će pokušati da objasni šta, dragi moj, znači ovo dve reči. Sledi me. Hajde za mnom. Šta je tako posebno u tom pozivu? Šta je to drugačije u odnosu na jedan sudski poziv? Uf, možda nije dobra uporedba. Ko voli sudski poziv? U odnosu na onaj poziv za vojsku ili ne znam, neki drugi poziv. Šta je to tako moćno u rečima sledi me, hajde za mnom? Istaknuću 4 važne karakteristike, a onda ćemo petom zaokružiti. Može? Prvo, i ovo je možda i najteže i neobjašnjivo, kada Hristos uputi poziv hajde za mnom, bilo kome od nas, znajte da postoji nešto neodoljivo u tom pozivu. Nešto što probudi u čoveku sve one životne snage i čovek ima osjećaj da je on
pozvan na nešto što i ne razume. Ali je potrebno da da celog sebe. U grčkoj mitologiji postoji jedna interesantna priča koju mogu da poistovetim sa ovim. Jeste čuli za Odiseja? Odisej, znate, nastavili da Odiseja, tako? Odisej je bio čovek, avanturista koji je putovao morima. I kaže u toj priči Odiseji da je postalo jedno posebno ostrvo, čarobno, čudesno ostrvo, na kome su živele žene sirene. A ono što je bilo interesantno za ove žene jeste da su imale neverovatan glas. I prosto su mamile muzikom koju su stvarale. I kada god bi neki brod prošao i kada bi mornari čuli ovaj glas, oni nisu mogli da odole tom glasu i dolazili bi na ostrvo i tu bi umirali. Tako da je ostrvo bilo popunjeno kostima umrlih mornara. I Odisej je znao za ovo. I znate šta je onda uradio? Zna neko ovu priču. Odlučio je da ga njegovi mornari vežu uz jarbol, i to jakim mornarskim čvorom, a svima njima je on voskom napunio uši da ne čuju glas. I kaže ova priča da kada je Odisej prolazio pored ovog ostrva, taj glas, znate, taj zov, je bio tako neodoljiv da je on skoro rastrgao ove konopce. I onda su mornari morali još čvršće da ga vežu kako bi brod prošao i kako on ne bi stupio svojom nogom na ovo ostrvo. Znate, kada Bog pozove, kada Hristos pozove, to je tako neodoljivo. Tako je to snažan glas koji ne može da se objasni, ali se dešava u ljudskom biću. Imaš potrebu da kreneš za tim. Jedan, ispričat ću vam iskustvo jednog mislilaca, pa mogu da kažem teolog iz 5. veka, on se zove Avgustin, a te živo je raskalašnim životom, sa 17 godina je dobio vanbračno dete, ali imao jednu veliku želju u životu, a to je da bude najpoznatiji govornik. I to u vreme kada se retorika, znači veština govora, najviše cenila. Završio je najbolje moguće škole, i došao je u Rim i postao jako dobar učitelj retorike, imao je svoje studente i brzo se pročulo za ovog mladog čoveka, Aurelija, koji govori po 2 sata bez jedne beleške, a prosto niko ne diše kada on govori. I s obzirom da je ovaj vest o njemu obišla Rim, njega lično zove imperator rimski, da on radi za njega na dvoru i da bude njegov govornik. Neka vrsta advokata za to vreme. I on dolazi u Milano, tamo se nalazilo sedište imperatora, i onda čuje vest koja ga je potpuno porazila. Vest je glasila da postoji bolji govornik od njega. I ono što ga je dodatno pogodilo jeste da taj govornik govori u crkvi. I on jednog dana donese odluku i kaže, otići ću u crkvu da čujem tog najboljeg govornika. Bio je to Ambrozije, propovednik. I Avgustin piše, to je meni bilo zanimljivo dok sam čitao njegove ispovesti, on kaže ovako, piše, kada sam seo u crkvu i kada je ova osoba počela da govori, ja sam došao da ga kritikujem, ali on je tako silno govorio. Iako ja nisam razumevao to, pa čak se nisam ni slagao, ali njegov govor je dodirivao moje srce, koje se topilo u tom trenutku. I kaže, nisam razumevao, ali sam osjećao, duboko sam osjećao da on govori istinu. I po takvim mislima on izlazi iz crkve i dolazi kući, seda u svoju sofu i razmišlja o tome šta je čuo. I u tom trenutku prolazi jedno dete pored njegovog dvorišta, te ograde i peva na latinskom tole lege, tole lege, inače pesma koja ne postoji. Ali te reči su u njemu, znate, zov, probudile taj poziv koji on osetio. A reči glase, uzmi i čitaj, uzmi i čitaj. I pazite, s obzirom da je bio u crkvi i da je slušao propoved, šta mislite, koju knjigu je on uzeo da čita? Bibliju. I onako otvara Sveto pismo,
Ja iskreno ovdje ne propagiram biblomantiju, smatram da to nije smisleno, ali u ovom trenutku za ovog čovjeka to je bilo presudno. Kad je on otvorio Bibliju, znate koji je tekst otvorio? Rimljanima, ako imate Bibliju, otvorite sa mnom, Rimljanima 13. I ovako tekst čita, pazite, njegov pogled je zapao za ove reči. Rimljanima 13.11. Slušajte sad ovo. I znajući ovo vreme da je već čas došao da ustanemo do sna, jer nam je sad bliže spasenje negoli kad verovasmo. Noć prođe, dan se približi, da odbacimo dakle sva dela tamna i da se obučemo u oružje videla. I onda ovaj tekst ga je, kaže on, da je ovaj tekst bio presudan. Da hodimo pošteno kao po danu, ne u žderanju i pijanstvu, ne u kurvarstvu i nečistoti, ne u svađanju i zavisti, nego se obucite u Gospoda našeg Isusa Hrista i telu ne ugađajte po željama. Inače, Avgustin je živio vrlo razvratan život. Ne bih da pričam o tome. I kada je pročitao ovaj tekst, on je osjetio poziv koji kaže, Avgustine, menjaj se. Ja ću te pomoći. Priđi meni. Znate, Avgustin je nakon toga rekao da svaki put kada te Bog pozove, to je neodoljiva milost. Neodoljivo. Toliko je snažan poziv da teško odbijaš. Zar se nešto slično nije desilo i nama, da? Ja kad se setim nekog mog iskustva, šta imao sam 17 godina, evo tu kao, nije nam tu Joshua koji lepo svira violinu, ali otprilike njegovih godina, ja sam uzeo Sveto pismo u 10 sati uveče. U 5 ujutru sam pročitao sva 4 evanđelja. Ja uvek volim da kažem da kada sam pročitao sva 4 evanđelja, ja bi po svim standardima ove crkve bio jeretik na osnovu onoga što sam ja tada mislio o Hristu. Ali sam osetio da Hristos tako snažno poziva mene na nešto novo. I ja sam znao da ako ja sada prihvatim Hrista, ako poverujem da će krenuti nešto novo u mom životu. I sećam se da sam se tada prvi put pomolio i zapisao sam tu molitvu u jednom mom dnevniku, u jednoj svesci. Bože, ja ne znam da se molim. Ali ti hvala unapred za sve ono što dolazi. Što ćeš učiniti? Ste primetili? Znači, ne znam, ali poziv je tako snažan da treba da istupim, da krenem za Hristo. Ok, idemo na karakteristiku broj 2. Jel me pratite? Odlično. E, sad dolazimo do vrlo važne stvari. Kada Hristos ovako poziva, postoji jedan, ali jedan sadržaj. On kaže, Sledi me. Tako? Mene sledi. Uđi u zajednicu sa mnom. Drugim rečima, ja bih se usudio reći ovo, a to je da hrišćanstvo ima jedan jedini sadržaj, a to je Isus Hristos. I kako mi žao bude, ljudi, što mi neke sekundarne stvari stavimo na prvo mesto i to prikažemo kao hrišćanstvo. Ali znajte da hrišćanski put kreće od zajednice sa Hristom. To je živa zajednica. Hristos je osoba. On te poziva k sebi. Zato Hristos i čak i kaže, ja sam put, istina i život. Vidite, Hristos je istina. Nije istina neko apstraktno znanje. Nije istina neka ideologija. Razumete? Istina je živa zajednica, odnos sa Hristom. I ako nema ove žive zajednice, ja sam spreman na osnovu Hristovih reči da tvrdim da onda nema ni hrišćanstva. Naše znanje o Hristu je odnosno znanje. Ono je relaciono u svojoj prirodi. Ono podrazumeva da te Hristos poziva u ekskluzivnu zajednicu s njim, da budeš privržen njemu i da u toj zajednici shvatiš ko je on i šta je hrišćanstvo. Van te zajednice, to biva hrišćanstvo bez Hrista. Ne mogu vam reći koliko me je pogodilo 2015. godine kad sam bio na jednom propovedničkom sastanku.
I trebalo da imamo pauzu i onda jedan stari propovednik koji je tada možda imao negdje blizu 60 godina. Možda i manje, Ana. 50 i nešto. Žena je uvijek u pravu. I izašao je i imao ispovijest. Pre svega rekao nam je da boluje od teške opake bolesti i da ne zna koliko mu je života ostalo. To je bio rak kože koji je metastazirao. I sećam se da njemu nije bilo toliko važno što nam je rekao da je bolestan. Njemu je bilo važnije ono što će reći odmah nakon toga. A njegova rečenica je glasila ovako i to ne zaboravljam. Dragi kolege, najveća greška koju sam učinio u životu jeste što sam radio za Boga bez Boga. Razumete rečenicu? Radio sam za Boga bez Boga. Je li to moguće? Znači, veruješ, propovedaš, držiš biblijske časove, šta već jedan propovednik ne radi, ali ono što je nedostalo jeste živi odnos, zajednica sa tim Bogom. Ja nikada nisam imao prilike s njim da razgovaram nakon ove njegove izjave. On je 9 mjeseci nakon toga i preminuo. Ali je nama, mlađim kolegama, uputio jedan poziv. Da, propovedaj o Bogu, pričaj o njemu samo ako imaš tu zajednicu s njim. Nedavno jedan moj kolega, baptistički sveštenik, bio u COVID bolnici. 11 dana je bio na bolničkom lečenju pod kiseonikom. I kaže on meni nakon izlaska iz bolnice. Ja sam odlazio u krevet uveče i ustao je ujutru misleći da možda neću dočekati sljedeći dan. I onda njegova izjava. Kaže, kada si u bolesničkoj postelji i kada osjetiš da ti je smrt jako blizu, tada više ne govoriš o Bogu, nego govoriš sa Bogom. Ogromna razlika. Mi vrlo često govorimo o Bogu, ali naš govor o Bogu treba da proistekne iz tog govora sa Bogom. Kaže on, ja sam tih dana čitao psalme, ali ja nisam čitao psalme da bi teolog izigrao. Ja sam čitao psalme da bi pronašao prave reči koje mogu da iznese moje iskustvo, da se poistovetim sa tim rečima, da ih ja iznesem Bogu. Ljudi, to Bog kada poziva želi od nas. Za odnos, vidite, odnos, zajednica. Istina je ličnost, istina je Isus Hristos. I da završim ovaj drugi aspekt ili karakteristiku jednom izjavom u koju jako verujem. Hrišćanstvo bez Hrista je uvek hrišćanstvo bez učeništva. A hrišćanstvo bez učeništva je uvek hrišćanstvo bez Hrista. Nemoguće je da budeš hrišćanin ako nisi učenik, ako ne sediš kraj nogu Hristovih, ako nemaš osobnu zajednicu sa Isusom Hristom. Idemo na treće. Hristos kaže, sledi me, ali ti u tom trenutku ne kaže kuda. Zar nije tako bilo u našem iskustvu, draga braćo i sestre, hrišćani? Kada nas je Hristos pozvao, da li ste tada znali kuda vas vodi taj poziv? Znate, kada Hristos pozove, to nije izvesno, uvijek je neizvesno. Zašto? Zato što je potrebna vera. Da kažeš, ne znam kuda, ali krećem za tobom. I jedan autor je potpuno u pravu koji kaže da niko nikada nije pozivao ljude na taj način. Hajde recite mi da ja sad nekom kažem sledim, jer bi me on sledio da mu ne kažem kuda. Još da mu pritom nešto ne obećam. Vidite, Hristos nije kao političar ovog svijeta, Hristos nije kao vođa ovog svijeta, Hristos nikome ne govori kuda. Za razliku od političara koji kažu, ako kreneš za mnom, imat ćeš to i to, tako. A imat ćeš dobar posao, veću platu ili možda neko ministarsko mjesto. Hristos to ne obećava, iako, da se razumemo, prirodno srce to čeka. Jer, ili neobraćeno srce, prvorođeno srce. Jer šta su očekivali Hristovi učenici? Oni su htjeli da neko od njih sedi sa leve i
I desne strane, čak su i majku svoju koristili, je li tako? I kažu, nas se možda malo sramota i Hristos ne voli baš to pitanje ko je najveći. Hajde da mi majku, znate, majka, ipak, kad majka dođe i traže nešto za sina, hajde da ona ode i kaže, stavi jednoga sa desne strane, a drugoga sa leve strane. To ljudsko srce očekuje. Ponekada tako mi organizujemo izbore u crkvi, što je pogubno. Hristos ne kaže kuda kada ideš za njim. I svaki poziv u Svetom pismu zapravo sadrži ovo. Razmislite o Avramu kada je pozvan da napusti i oca i svoju zemlju. I šta mu kaže Bog? Idi u zemlju koju ću ti ja pokazati. On još uvijek ne zna koja je to zemlja. Kada Hristos poziva Petra i njegovog brata Andriju da ostave mreže, jer im kaže šta? Ne kaže, krenite za mnom. Ali ne znaju kuda. I ja moram da vam kažem da ovo, ne da verujem, nego vam svedočim svojim iskustvom da je to tako. Onoga dana kad sam bio ostavljen od roditelja, kada sam ostao sam na toj železničkoj stanici, kada sam bio izbačen iz kuće, kada nisam znao da li ću završiti srednju školu, kada sam stajao na toj železničkoj stanici u Kučevu sam i kada sam osjetio tu golu egzistenciju da više ne postoji niko na koga se mogu osloniti i da je Bog jedini na koga se mogu osloniti, što sam i tada uradio? Tada sam doživeo iskustvo koje ne mogu da vam objasnim zato što nije prirodno. Ali taj unutrašnji glas koji je snažno i silno poručio meni, koje se osjeti ostavljeno, kreni za mnom i vidjet ćeš šta ću učiniti. I ja sam ušao u taj voz s takvom verom. A nisam znao kuda će me to odvesti. Verovali ili ne, ja nisam znao da ću jednog dana biti propovednik, ja nisam znao da ću jednog dana stajati pred vama i govoriti o svemu ovome. Ja sam samo poverovao, a sve ostalo je bila istorija koju je Bog spremao za mene. I danas možda te Bog poziva. Ja ne znam u kakvoj si situaciji. Ali znaj, kad te zove, on ti ne kaže kuda, ali ti obećava jednu stvar. Obećava jednu stvar. Gde god da kreneš, ja sam s tobom. Gde god da kreneš, kako god je to putanja, ja ću biti s tobom. I da završim ovo treće. Volim Luterovu izjavu. Martin Luther je na osnovu ovih reči o kojima pričam, sledi mi, rekao ovo. Kada ne znaš kuda ideš, to je pravo znanje. Kada ne znaš kuda ideš, ako se osjećaš danas tako, ne znaš kuda, težak život, ne znaš šta da odlučiš, to je dobar trenutak da poveruješ, da se prepustiš Bogu. I ja od srca preporučujem to svakome. Idemo na četvrto. Četvrto, ne samo da ne znaš kuda, nego vrlo često kada Bog pozove, put kojim krećeš biva jedan rizik. I vrlo često to bude i pustinja. Znajte jednu stvar, u Americi postoji to evanđelje prosperiteta, znate da postoji crkva u kojoj se obećava da ako slediš Krista bit ćeš bogat, tvoj put će biti posut ružama, bit ćeš uspješan, možda i slavan i poznat, ali evanđelje tu nigde ne piše. I Hristov poziv to ne podrazumeva. Kada Hristos pozove, znaj da život baš i neće biti lak. Zašto? Zato što Hristov poziv podrazumeva jedno odricanje. Znate šta je interesantno? Kada odlučiš da slediš Krista na ovaj ili onaj način, interesantno je da se odričeš prethodnog života. Nekako to biva taj radikalni zaokret. Desi se nešto u tvom srcu da kažeš više ne može ovako. I onda se dešava ono što apostol Pavle kaže, da gle sve staro prođe i novo postade. Kada je onaj bogati mladić prišao Hristu, on je hteo intelektualno da spozna
šta je to vera i suština religije. Ali Hristos njemu kaže, ostavi tvoje bogatstvo i daj siromasima i kreni za mnom. Iskustveno treba da kreneš, da zaokreneš tvoj život. Kada Hristos poziva Petra da izađe iz lađe po onom nemirnom moru, je li to bilo rizično? Kako da ne? Svaki poziv koji Hristos uputi znači zaokret, znači odricanje prethodnog života. Poziv Isusa Hrista ne znači nadogradnja ili ne znam, neko ulepšavanje već postojećeg života, nego uzimanje krsta koji nastavljaš da nosiš za njega i sa njim. Uvijek je tako. Kada je Avram dobio poziv, šta mu je rečeno? Ostavi i dom oca svojega, i pleme svoje, i rodbinu svoju, i kreni za mnom. Kada god Hristos poziva, on te poziva na taj način. Baš na taj način. I ja verujem da me razumete, jer ste ovo doživjeli u svom životu. I kada krenete tim putem, jedno vam je obećano. A to je da svako ko želi da živi pobožno u Isu Hristu, bit će gonjen. Je li to dobro obećanje? Osjećate ovu kontraintuiciju? Znači, kada kreneš za Hristom, nema tu nekih ruža, nego bit će to ne tako lak život. Bićeš gonjen. Bićeš nesvaćen. Šta da vam kažem o mom iskustvu u jednom malom mestu u istočnoj Srbiji, gde sam bio prognan zbog toga što su me smatrali novoverce, nekim koji nije poželjan za to mesto. I trebalo je sve to podneti. Bilo je teško. Ali je činjenica, jedna činjenica, ljudi, da kada prođete kroz to, vi postanete potpuno drugačiji čovjek, koji toliko počinje da razume ljude. Zrelost prema životu se javi. Onda, ono što je još činjenica, Hristos obećava i kaže, kada prođeš kroz tu dolinu, imat ćeš moj mir koji prevazilazi svaki um, jer ga ja dajem, ne kao što ga ovaj sve daje, to nije isti mir, imat ćeš to. I ne samo to, ne samo mir, nego kada budeš i progonjen i kada ti se to dešava u životu, imat ćeš radost, neku neopisivu radost koja nema poreklo na ovom svetu. Ali Hristos obećava i kaže, daću ti to. I zato mi danas razumevamo Pavla koji se tamo nalazi u tamnici, zatvoren, a on peva. I on se raduje zato što zna da svako iskustvo, pa makar bilo i to teško koje ne razumeš ni ti ni ja, i to progonstvo kroz koje prolaziš, jeste blagoslov za tebe, a sutra dan i za druge. E to Hristos obećava i radi. Život sa Hristom je uvek žrtva koju je vredno dati. I na kraju. Na kraju peto. Vidite, kada sve ovo što sam vam sada rekao, sve ove karakteristike, proživimo. Znate šta mislite, šta dolazi na kraj? Šta dolazi na kraj? Happy end. Pa jeste, da. Možemo da kažemo. Postoji jedan događaj, nije jedini, u Svetom pismu, gde imamo sve ove karakteristike poziva koje sam opisao. Znate gde se to nalazi? U drugoj Mojsijevoj 14. Znate šta tamo piše? Samo ću kratko proći kroz ovo da imamo konkretan biblijski tekst. U drugoj Mojsijevoj 14, Bog je pozvao Izrael da izađe u obećanu zemlju. I Izrael nije znao kuda ide, nego ih je oblak, jel tako, usmeravao. I gde je Izrael završio kada je Bog izvukao njih iz egipatske zemlje? Dokle su stigli? Znate gde su došli? Došli su u Čor Sokak, jel tako i ovde kažete. Šta je Čor Sokak? Pa došli su do obale, do same ivice Crvenog mora. Okay? Znači, pre svega nisu znali kuda idu i kada su krenuli za Bogom, nisu baš slavno završili, nego su došli
do bezizlazne situacije. I ne samo to, pogledajte sada ovo, pogledajte ovo što kaže Sveto pismo. Kada je egipatski faraon saznao da su oni u ćorsokaku i da nema izlaza, šta se probudilo u njemu? Bez obzira na svih onih 10 zala i sve one poraze koje je doživeo pre toga, on je odjednom rekao, aha, evo ih u klopci. Sad ću ja krenuti za njima. I Biblija jasno kaže da je faraon tada rekao, zašli su u zemlju, znači čitam 14. poglavlje, 2. Mojsijeve, 3. stih, zatvorila ih je pustinja. Pazite sada ovo, 7. stih. I uze 600 kola izabranih i što još beše kola misirskih i nad svima vojvode. I kaže, i kad se približi faraon, podigoše sinovi Izraeljevi oči svoja, to misirci idu za njima i uplašiše se vrlo. Zamislite sad ovu situaciju. Bog te je pozvao, video si sva čuda, pozvao te da izađeš iz te zemlje i ti dolaziš do Crvenog mora, nalaziš se u ćorsokaku i vidiš nema izlaza, a onda se okrećeš iza sebe i vidiš gomilu vojske, neprijateljske. Kako je Izrael reagovao? Pa tužno, ja bih rekao. Pazite, i rekoše Mojsiju, 11. stih, zar ne beše grobova u Misiru, nego nas dovde dovede da izginemo u pustinji, šta učinite nas izvede iz Misira? To je realno, tako, ljudsko srce ovako govori kad se nalazi u ćorsokaku, u nevolji. I ne samo to, nego i namere faraona su bile vrlo loše. 15. poglavlje, 9. stih nam otkriva te namere. Kaže, i neprijatelj reče, teraću, stignuću, deliću plen, nasitit će ih se duša moja, izvući ću mač i istrebit će ih ruka moja. Najzad faraon likuje. Ah, kako je teško kada u životu naši neprijatelji likuju nad nama, a mi smo pritom pravedni. E, u takvoj situaciji se našao Izrael. Čini mi se da jedini koji je verovao jeste bio Mojsije. I on kaže, ne brinite. I šta se dogodilo? Uzima štap i znate priču. Crveno more pred njima se otvara i oni prolaze. Vrlo često je život nas vernika takav. Ali to ne treba da nas obeshrabri. Jer jako deluje da su sva vrata u tvom životu zatvorena. Postoji ona koja ne vidiš, a mogu se otvoriti. E to je živeti s verom. I znate šta dolazi na kraju? Evo ga kraj. Na kraju, kada se ovo završilo, kada je čovek prošao verom, kada je doživeo to iskustvo vere, došla je nova pesma. Došlo je proslavljanje. 15. poglavlje kaže da su tada sinovi Izraeljevi koji su kukali i jadikovali, stali i zapevali novu pesmu i uzviknuli sve snage. Ko je kao ti među silnima, Gospode? Ko je kao ti slavan u svetosti, strašan u hvali i da učiniš čudesa? Svako hrišćansko iskustvo koje je doživjelo Boži poziv i sledilo ga do kraja, završava doksologijom. I slobodan sam da kažem, braćo moje i sestre, za kraj. Ako ne naučimo ovo, da Boga proslavljamo ovde na zemlji, ovako, novim pesmama hvale, teško je da ćemo to učiniti na nebu. A znate šta je istina? Kada se Jovanu nebo otvorilo, tamo u 4. poglavlju Otkrivenja, vidimo jednu stvar koja se dešava, a to je da svi pevaju nove pesme. I anđeli, i herufimi, i svi spaseni. I shvatamo da se zapravo hrišćanski put završava slavljanjem Boga. Zbog toga što nas izvlači životni ćorsokaka i zato što nam kaže da vera koja ne zna kuda ide, koja se oslanja na njega, jeste najbolje iskustvo koje čovek može da ima. I da zaključim. Za kraj. Kako bih voleo da u vremenu koje je pred nama i koje je vrlo specifično vreme, vidim hrišćane.
koji ne veruju u doktrine i smatraju da to je jedini put, nego koji žive svoju veru. Koji znaju da je vera životno iskustvo kada iskoračiš, kada se prepustiš Bogu. Kako bih volao da vidim hrišćane koji iskorače na taj način, a onda shvate da se u središtu te vere nalazi samo jedan jedini sadržaj, to je Isus Hristos. Kako bih volao da vidim nas koji ulazimo u odnos sa Isusom Hristom, imamo tu živu zajednicu s njim, imamo to odnosno znanje, a ne apstraktno, intelektualno znanje. Kako bih volao da na kraju, zbog tog Hrista koji nam toliko znači, mi počnemo da reflektujemo njegov karakter. Da njegove rane na telu svojome nosimo, kao Pavle, da suobličavamo to što smo otkrili. I kako bih volio da na kraju, zbog tog istog Hrista koji nas provodi i ide s nama kroz dolinu suznu, kakva je ovo zemlja, kako bih volio da na kraju možemo da svako od nas na svoj način otpeva tu novu pesmu njegovog ličnog iskustva. Jer je Bog dostojan i veliki. Kako bi tada naša crkva izgledala? I neka nas Bog blagoslovi da ovaj neodoljivi poziv bude naša stvarnost. Amin. Dragi Bože, pred Tvojim licem je sve otvoreno. I svako od nas ovdje može da kaže da Ti poznaješ njegovo srce bolje nego što mi sami sebe poznajemo. I hvala Ti što pred Tvojim očima, iako smo nedostojni, grešni i slabi, Ti sve to pokrivaš ljubavlju koju osjećaš prema nama. I zato nas neprestano zoveš k sebi. Hvala Ti što si nas izabrao da Te proslavimo i da u zajednici sa Tobom osjetimo Tvoj poziv i shvatimo da u njemu leži suština Tvog karaktera. Mi ne znamo Tvoju prirodu i nikada je nećemo u potpunosti spoznati, ali znamo Tvoju dobrotu. I danas priznajemo da je dobrota Tvoja bolja od života. Hvala Ti što u toj dobroti nas pozivaš da krenemo za Tobom iako ne znamo kuda. Hvala Ti što nam u toj dobroti otkrivaš da se središte naše vere i jedini sadržaj te vere nalazi u Isusu Hristu. I hvala Ti što kroz Tvoju dobrotu znamo da gledajući u Hrista možemo proći kroz najveće pustinje ovog svijeta i dalje osjećati mir i radost, jer si nam to obećao. I zato Te molimo da u ovo posebno vrijeme kada gledamo bol i patnju i tugu i kada slušamo loše vesti iz dana u dan, pomozi nam da naša zajednica s Tobom bude tako čvrsta, tako snažna, da možemo proći i ne samo proći kroz te teške momente, već i ohrabriti druge. Neka se u ovim trenucima u Tvojoj crkvi osjeti Tvoje prisustvo, jer na ovaj način ličimo na Tebe. I na kraju Te molimo samo još jednu stvar. Bože, kao što je naš Gospod Isus Hristos predstavio Tebe ovom svetu, kao što nas je dotakao i kao što nas je pozvao, učini da mi kao crkva u ova posljednja i posebna vremena budemo oni koji će dostojno i silno predstaviti Njega, našeg Gospoda. I učini da u tom predstavljanju dođe kraj, jer smo željni da ga vidimo kako dolazi na oblacima slave. Ovo Te molimo u ime Gospoda Isusa Hrista, koji je naš spasitelj, koji jedini mogu da kaže ko vide mene, vide Boga, vide Oca i koji je ispunio naše srce i učinio da naš život bude potpuno drugačiji. U Hristovo ime. Amin.